Hvala predsedavajući. Ja bih ukazao na povredu člana 108 stav 1, koji jasno kaže da se u redu na sednici Narodne skupštine stara predsednik Narodne skupštine, u ovom slučaju vi kao predsedavajući, i da ne biste smeli da primenjujete dvostruke standarde. Kada se narodni poslanici iz opozicije jave da ukažu na povredu poslovnika, onda se to njima ne dozvoli jer se kaže da je neko već pominjao taj član poslovnika. A kada se neko iz vlasti javi i pozove se na isti član poslovnika kao neko pre njega, tada on dobije to pravo da govori. Šta to znači? To znači da niste objektivni, to znači da niste parlamentarni, da dajete veće pravo narodnim poslanicima vlasti nego narodnim poslanicima opozicije. To prosto remeti onu osnovnu funkciju na kojoj se vi nalazite i zbog koje ste na nju postavljeni. Dakle, to je jedno veoma složeno pitanje i ja vas molim da konačno uvedemo red po tom pitanju. To vam je isto, da vam navedem primer, kao kad predstavnici vlasti kažu da su žuti lopovi uništili ovu državu, sa čim se ja slažem, ali ti žuti lopovi sede u vladi Republike Srbije i evo ga tu, gospodin Siniša. Kolega Obradović.